Poštovani gledaoci, javljamo se iz hotela Palas u Beogradu, gde se održava okrugli sto i konferencija za novinare pod nazivom Nestali ničija briga. Danas je 19. avgust 2024. godine i ono što je značajno reći da je ova konferencija posvećena dakle nestalima i kidnapovanima, neidentifikovanima, postradalima u Južnoj Srpskoj pokrajini. Ovde su prisutna udruženja postradalih i sa srpske i sa albanske strane, Veljko Odalović ispred Vlade Republike Srbije, kao i predstavnici sa albanske strane. Uvodničar je, odnosno moderator, Gordana Đikanović. Ono što je takođe bitno, jeste mi ovde sad imamo agendu ispred sebe o govornicima. Ovo je sastavni deo projekta podrške Evropske unije izgradnja poverenja na Zapadnom Balkanu. Projekat je finansiran od strane Evropske unije i sprovodi program Ujedinjenih nacija za razvoj. Naravno, pored pozdravne reči kojom će biti otpočeta ova konferencija, odnosno ovaj okrugli sto, dakle pozdravnu reč će uputiti prisutnima predsjednica Udruženja porodica kosmetskih stradalnika Nataša Šćepanović. Nakon toga će nam se obratiti gospodin Bajram Ćerkinaj, dakle izvršni direktor Resornog centra za nestala lica u Prištini. Nakon toga, naravno, Veljko Odalović ispred Vlade Republike Srbije, predsjednik Komisije za nestala lica, kao i predstavnici tužilaštva za ratne zločine Republike Srbije, predstavnik Ministarstva za rad i boračko-socijalna pitanja Republike Srbije, koji će govoriti o tome u kojoj su fazi predlozi zakona o nestalima i civilnim žrtvama rata, i takođe generalni sekretar Crvenog krsta Srbije Ljubomir Miladinović je predviđen za govornika danas. Naravno i predstavnik ambasade Švajcarske Ivana Cvetković, koja je inače referent za politička i kulturna pitanja. Dakle, to je program današnjeg okruglog stola. Ovde su, kao što rekao, prisutni uglavnom predstavnici porodica nestalih, ali i određeni zvaničnici. Ovo je pokušaj približavanja u problemu zajedničkog iznalaženja rešenja. Očigledno da isti problemi postoje i u Republici Srbiji, dakle, gde je zvanični Beograd taj koji rešava ove probleme, i u Južnoj Srpskoj pokrajini, gde privremene vlasti u Prištini takođe treba da učestvuju u rešavanju ovog problema. Međutim, do ove vrste komunikacije na osnovu prethodnih saznanja, a o kojima ćete imati više mogućnosti da čujete danas, do sada nije došlo do neke čvršće saradnje. Saradnja je nekakva postojala, kreni, stani princip. Dakle, onaj koji je najviše nezadovoljen ovim postupanjem jesu upravo porodice stradalih. Ovde su prisutni ljudi i sa jedne i sa druge strane koji su izgubili svoje najmilije. Kao i u Republici Srbiji, odnosno po zvaničnim zakonima Republike Srbije, koje donosi Narodna skupština Republike Srbije, dakle u Beogradu, ne postoji zakon o nestalim licima, niti su njihova prava regulisana, nije ni prištinska strana tako nešto donela za svoje postradale. Naravno, mi sad ovde imamo dvojno zakonodavstvo, to je sad već neki viši politički problem. Međutim, ono što je posledica svega toga jeste da ovde najviše pate porodice stradalih. U narednih dva sata otprilike imaćete mogućnost da čujete naše govornike, naše izlagače danas, pa ćete imati priliku da se bolje upoznate sa ovim problemom. Toliko za sad od nas. Poštovani gledaoci, upravo ćemo uzeti izjavu gospođe Nataše Šćepanović ispred Udruženja kosmetski stradalnici povodom ove konferencije. Nataša, ovo je konferencija na nekakvom, nazovi, bilateralnom nivou, premda ovde nisu prisutni predstavnici jedne i druge vlade, što bi se reklo, beogradske i prištinskih privremenih organa. Koliko je važan ovakav sastanak i kakve rezultate očekujete nakon ove vrste diskusije? Hvala vam na najavi. E ovako, mi smo se danas okupili ovde i
organizovali ovaj okrugli sto zato što uskoro se približava 30. avgust, Međunarodni dan nestalih lica, i uoči tog obeležavanja tog dana, obeležavamo ga i mi u Beogradu i u Prištini se obeležava i po svim gradovima u bivšoj Jugoslaviji gde je bilo oružanih sukoba. I u susret tom danu mi smo se danas okupili da održimo jedan ovakav okrugli sto zajedno srpske i albanske porodice nestalih lica. Jer smatramo da zajedničkim snagama možemo više, jače i bolje da delujemo na nadležne institucije i organizacije koje se bave problematikom nestalih lica. Nedopustivo da i u 21. veku i dan danas još uvek je veoma veliki broj ljudi koji se traže, koji su nestali, nema informacija, nema dovoljno političke volje da se sedne za pregovarački sto, da se nastavi sa radovima koji su se radili u ranijem periodu, da se iskopavaju grobnice, znane i neznane, da se provere one informacije koje su postojeće, da se provere, da se na taj način reši sudbina jednog broja nestalih lica. Problem su nam i pogrešne identifikacije, taj problem traje već dugi niz godina. Zato, kažem vam, mi smo danas se sastali da izrazimo i svoje nezadovoljstvo, razočarenje, tugu i očaj, zato što ovo previše dugo traje i zato što molimo, koristimo priliku da prenesemo molbe i apele na predstavnike međunarodne zajednice da oni upotrebe svoju moć i svoj autoritet da izvrše pritisak na prištinske vlasti i na vlasti u Beogradu, da moraju da nastave ovaj proces kako su to nekad radili preko mehanizma radne grupe Beograd-Priština, a posrednik je bio Međunarodni komitet Crvenog krsta. Mi očekujemo, stvarno smo na ivici strpljenja, ne želimo da pričamo ovako suvoparne priče i da se sve završi na rečima. Nama je potreban operativni rad na terenu, znači pretraga tih lokacija, potrebni su nam ti satelitski snimci, tako toliko je tehnologija uznapredovala da mogu da se pronađu zemlji ostaci ljudskog tela na svim mestima, samo ako postoji dobra istinska volja. Znači, to nam je sve potrebno, ubrzati sve to što mi tražimo, jer, ponavljam, mi smo stvarno na ivici strpljenja. Kad mi možemo, porodice žrtava, da sednemo za istim stolom, da podelimo tugu i bol i da zajedno tražimo i da prevaziđemo sve predrasude i stereotipe, zašto to ne mogu da urade političari? Znači, neka ostave sa strane politiku i ta neka prepucavanja i previranja vezana za politiku, nas to ne zanima, nas zanimaju ljudski životi. Gde su? Nisu oni bili igrač, nisu oni bili, ne znam ja kako, predmeti obični pa da nestanu, živjeli su normalno, radili, funkcionalisti, sad im se ne zna ni traga ni glasa. Nehumano je i necivilizacijski ponašanje nadležnih relevantnih faktora i svih onih aktera koji su uključeni u ovaj proces, a koji nisu posvećeni na pravi način rešavanju ovog problema. I molim vas, evo samo još jedno pitanje, Nataša, po nekim podacima koje posjedujemo u ovom trenutku, radi se o 1612 nestalih lica. Postoji takođe informacija da su posmrtni ostaci 300 tela trenutno u Prištini, preko 300 tela. Nije izvršena identifikacija istih. Danas su ovde bili predstavnici porodica postradalih, odnosno nestalih i Srba i Albanaca. Upravo sam srela gospođu koja je turske nacionalnosti, koja je takođe kidnapovan član porodice. Da li očekujete pomak? Uskoro ćete imati sličan okrugli sto i u Prištini. Da li postoji dobra volja političara da učestvuju? A obzirom na vaše pravo da osim pronalaženja posmrtnih ostataka nestalih lica, imate pravo i na istinu šta se desilo sa tim licima. Da li je to taj politički problem zbog čega sve stoji? Apsolutno da jeste, ne postoji neki drugi. Mislim, možete i sami da zaključite na osnovu svega, na osnovu ponašanja i rezultata kojih u stvari i nema. A mi moramo, kažem vam, da izvršimo pritisak na sve te ljude koji su nadležni, prosto mora da se pokrene rešavanje pitanja nestalih sa mrtve tačke. Jer ovo je stvarno i strašno nedopustivo. I kao što ste rekli, imat ćemo sastanak gotovo isti u Prištini za 2-3 dana, koliko već 22. avgusta. I naravno ćemo tamo iznati svoje stavove i svoje mišljenje, tražit ćemo
da se promeni situacija vezano za pronalazak nestalih lica, jer mi na to imamo pravo. Postavit ćemo, tražit ćemo susrete i prijeme sa ljudima koji su na višem nivou da bismo celu stvar ubrzali i da bi ti, ponavljam, predstavnici međunarodne zajednice, ovde pre svega najviše mislim na Ujedinjene nacije kao jednu krovnu organizaciju, svetsku krovnu organizaciju koja može da izvrši pritisak na vlasti u Beogradu i u Prištini da sednu za pregovarački sto i da se pokrene ovaj proces na pravi način. Dakle, nekakav spoljni faktor je neophodan da reaguje u ovom trenutku da bi se političari nekako odobrovoljili da se srađuju. Apsolutno, na drugi način to verujte neće moći. To nam govori ovo dosadašnje iskustvo. Tako je bilo i svih ovih godina. Znači, u prisustvu nekog posrednika, međunarodni faktor da bude prisutan i da to bude obavezujuće. Ne samo mrtvo slovo na papiru, kao što potpisujemo deklaracije, sporazume, razne vrste konvencija, ne znam da ne nabrajam, ali to se sve to samo završi na papiru. A svi potpišu taj papir i obavežu se da rade po tom papiru. Međutim, ja stvarno ne znam zašto uopšte i potpisuju i zašto se susreću na tim višim nekim nivoima, a da se to ne sprovodi u delo. Mislim, mi ćemo iznaći neki način, razmišljat ćemo kako i na koji način da ih prosto nateramo i ubedimo da se ovaj problem, rešavanje ovog problema promeni. Gospođo Štjepanović, hvala vam na ovoj izjavi. Hvala vam na izjavi i pratit ćemo vaš rad i vaše inicijative. Hvala i vama puno. Sa nama je gospodin Budimir Maslar, koji je predstavnik porodice nestale osobe u Južnoj Srpskoj pokrajini na Kosmetu. On će vam ukratko ispričati svoj deo priče. Ono što ja znam jeste da mu je nestala i tragično postradala na osnovu informacija kojima raspolaže rođena sestra. A o tome malo više izvolite, gospodine Maslar. Hvala što govorite za srpsku priču. Hvala vam što ste dozvolili moj intervju. Sestra mi je nestala, ne znam tačno kojeg datuma, juna meseca 99. godine, pošto se vratila, krenuli smo za Crnu Goru da bježimo, ona se vratila, nije htela. Ja sam se vratio sutradan za nju da je uzem, ali ona opet nije htela da napusti kuće. Tako da je njena smrt znak pitanja kojeg je dana nastradala, ali nije to pitanje nastradanja, ko se rodi, taj umrije, mora. Žalim njenu smrt, ali još više žalim na koje muke duše spadale. Jer kako jedan moj komšija je pošao sa mnom Albanac, odnosno Rom, i on se vratio u kući, tako je on uzeo majku da i on beži. I naišao je pored moje kuće i gledajući prizore moje sestre što rade UČK vojnici sa njom, njegova je majka bila sa njime, koja je bila totalno sklerostična žena. Tako da je ona u jednom momentu povikala će je vrova naten, ubiše kaže natuje. Posle tog silovanja i tog mučenja, jedan je ispalio ceo šanžer u nju, a drugi je posle prišao i još jedan metak uverio u glavu, tako su je posle dohvatili za noge i bacili iza svinca tamo u jabuke, gde i njegova majka tog Roma poginula. Tako da se ne znaju kosti ni za jednu ni za drugu ošte. A njen sin, taj Romkinje, on je ranjen i bio je 33 dana. Odveli su u bolnicu u Vozstilu, 33 dana je bio bolnici i onda je prebegao za Švajcarsku. I to je sve ispričao jednom ovom komšiji koji je posti to mene prenio i ja sam to saznao njene muke, to inače drugše ne bi znao ništa. Dakle, vaša rođena sestra koja je imala koliko, 40 godina? 59 godina. 59 godina. Je silovana, a nakon toga je ubijena. Da, silovana. Od strane OVK. Ne zna se koliko je tih učeka. Niko nije skidao redenike sa prstiju, nego su tako, da izvinete, radili taj posao nad njom i mučili je, drugim rečima. I žalim smrt, ali žalim njene muke. Najviše to ću u grob da ponese. Ne može to niko da mi oduzme. Da li ste uspeli da saznate koja je to grupa OVK koja je bila na tom prostoru? Ne znam, jer tu niko nije prišao, niko nije to vidio, znaš, sem taj komšija. A sad, kad bi mogo ja nekako da dođem do njega u Švajcarsku i ne znam da li uopšte živi ili nije, kad bi mogo da odem da ga pronađem, to je već druga stvar. Ko je bio, šta je bio. Uglavnom, bili su UČK vojnici koji su imali redenike preko grudi, i nisu skidali ni redenike, ništa, tako su se ređali na njome. I to je ta muka i ta,
njena patnja na kojoj duši spadale. Gospodine Budimire, ko je odgovoran za to što ta istina nije razotkrivena? Da li je odgovorna vlast u Beogradu, vlast u Prištini, sudski organi? Koga vi smatrate odgovornim? Budući da vi zaista imate pravo na odgovor ko je počinio zločin nad vašom sestrom, to bi moglo da se otkrije prilično lako ukoliko bi postojala dobra volja. Da, ukoliko postoji dobra volja, to bi se odradilo, ali pošto nema dobre volje, nema ničega, onda neće se nikad ni odraditi, kao što se dan danas ništa ne određuje. Bilo koji Albanac da nekoga premlati ili pretuče ili ubije, nikada nije odgovarao je. Prema tome i to ne vjerujem da će se ikad i ikad desiti da neko odgovara. Šta je sada sa posmrtnim ostacima vaše rođene sestre? Ništa, ne znam, niti se ne kosti mogao pronaći, niti ništa. Nakon njene smrti objavio sam vest, odnosno poslao vest da je ona nastradala dole i onda su Vukoje Marković, pop Miljko Korićanin i Amfilohije Radović lično obišli to imanje i gledali, čitavi dan pretresali i poslali mi poruku, odnosno Amfilohije Radović je došao u Berane i sreli smo da mi je ispričao da nigde ništa ne postoji na vašem imanju, što znači da su njeno telo odmah neko došao iz Tunije odatle. Gde i u kojem pravcu Đaovik znao? Dakle, vi ne znate za to. Da li se makar nadate da među tih posmrtnim ostacima 300 tela koji su sada trenutno nalaze se u Prištini i za koje nema identifikacije, da bi mogla da se nađe negde? Ne može, zato što ona mi je mene polusestra po ocu. Pošto je njena majka umrla, ona je ostala od 7 godina. I moj se otac oženio i ja sam najstariji naslednik, potomac od druge žene mu. A ona je meni polusestra i onda su mi rekli da moja krv uopšte ne može da identifikuje njenu krve, njenu ubijstvo. Tako da je jedna tetka živjela i dali smo jedan primjerak krvne slike, ali oni su mi tražili i drugu krvnu sliku od nekog drugog lica da bi se to potvrdilo. Međutim, ja nemam više nikoga i ta je jedna njena tetka umrla i ne znam šta će biti dalje. Ne nadam se uopšte da mogu da pronađem njene kosti nikada. To će biti tajno za stanovi. Gospodine Budimire, hvala vam. Hvala, zdravo bili vama neke. Hvala. Ovo ponavljam pre svega zato što Crni krst Srbije u poslednjih, rekla bih, 2 godine, a možda i duže, od udruženja porodica nestalih prima upite za različite vidove podrške koji su prilično simbolične u iznosu, ali nažalost porodica, odnosno udruženje, nema kome da se obrati da dobije ta sredstva. Pa verovali ili ne, radi se čak i o 5-6 hiljada dinara za kupovinu vode kako bi se članovi osvežili kada putuju autobusom na komemorativne skupove. Iz ugla Crvenog krsta Srbije samo bih želela da podvučem i da naglasim šta je ono što Crveni krst Srbije u stvari radi, šta je naš humanitarni mandat. Dakle, u okviru Crvenog krsta Srbije postoji služba traženja i aktivnost podrške porodičnih veza, to se tako zove, a u okviru službe traženja jedna od prioritetnih aktivnosti jeste briga o porodicama nestalih, tako bih rekla, odnosno file nestalih lica. To je naša prioritetna aktivnost i ono što bih istakla jeste da pre svega Crveni krst radi na predmetima koji su pokrenuti u Crvenom krstu, gde su porodice krenule zahteve. I od izbijanja sukoba u bivšoj Jugoslaviji u okviru svog, pre svega pridržavajući se osnovnih principa neutralnosti i nepristrasnosti, Crveni krst Srbije je bio uz porodice nestalih i dan danas to čini i shodno svojim mogućnostima pruža sve one vidove podrške koje porodice ne mogu dobiti od drugih ustanova i institucija. A ono što je naša aktivnost jeste otvaranje zahteva za traženje, uzimanje antemortem podataka, zatim kontaktiranje porodica, direktna komunikacija sa članovima porodica po određenom zahtjevu, ukoliko dođe do bilo kojih novosti, ukoliko dođe do promjene adrese, tražioci direktno kontaktiraju nas ili direktno nas u sedištu ili naše organizacije u gradovima i opštinama
jer mi u svakom mestu imamo organizaciju Crvenog krsta koja je spremna da u tom smislu pomogne. I Crveni krst Srbije izdaje potvrde o nestancima s članovima porodica koji nam se obrate da dobiju tu potvrdu o nestanku. Iskoristila bih samo par minuta da spomenem šta je to što je Crveni krst radio i što planira da radi u buduće, a tiče se direktne podrške porodicama. To je prvo aspekt psihosocijalne podrške, a jedna od tih aktivnosti realizovana je kroz projekat memorializacije i prošle godine smo završili taj projekat koji je trajao 2 godine. To je projekat koji jeste bio podržan od strane Međunarodnog komiteta finansijski, ali je logističku i stručnu podršku pružao i Crveni krst. Porodice nestalih su se kroz taj vid podrške okupljali u toku 8 modula i sastanaka gde su delili svoje priče o svojim nestalim članovima uz podršku psihologa koji su vodili te sastanke i pratioca iz Crvenog krsta Srbije, naših organizacija u gradovima i opštinama, a tim sastancima prisustvovao je likovni umetnik i onda su sve te priče koje su na kraju i publikovane na osnovu tih priča i života ljudi koji se vode kao nestali, napravljene su slike koje su porodice mogle da ponesu sa sobom. I to je jedan vid, rekla bih, sećanja na život osobe koja je živela i volela i čuvanje jedne uspomene, tako da da nije u pitanju samo broj i da se ne priča o osobi koja je živela samo kao nestalo lice, nego da se zapamti taj život. To su porodice prepoznale kao veoma značajno i mi zaista nastojimo da obezbedimo sredstva, naravno neće biti moguće u tolikoj meri kako je to bilo podržano iz Ženeve, ali se trudimo da bar jednom godišnje održimo sastanke kako bi nastavili tu tradiciju psihosocijalne podrške, one međusobne podrške koje porodice jedne drugima mogu pružiti. Drugi vid konkretne podrške, na čemu ćemo i nastaviti da radimo, jeste organizacija Međunarodne konferencije za nestala lica. Prošle godine, 22. i 23. novembra, organizovana je takva konferencija, treća po redu. Organizovanje ove konferencije podržava Centralna agencija traženja u Ženevi u okviru Međunarodnog komiteta Crvenog krsta i na ovoj konferenciji koja je realizovana globalno, znači ceo svet je bio uključen, preko 700 članova porodica bile su uključeni u ovu konferenciju, ona se odigravala preko Zoom platforme, okupila je preko 40 zemalja, a u 44 referentna centra su porodice nestalih imale priliku da se okupe. Porodice naše, porodice su, je ugostio Crveni krst Srbije i neki od vas učestvovali su na takvoj jednoj konferenciji i to je bila zaista jedna dobra prilika da se u jednoj, rekla bih, sigurnoj i zaštićenoj atmosferi iznesu, da se razmene iskustva i emocije ako hoćete i da porodice istaknu važnost i značaj problematike sa kojom se suočavaju. Ja bih želela samo još jednom da vas sve pozdravim i da podvučem da zaista u Crvenom krstu ćete uvek imati dobrog i pravog saradnika i saputnika i podršku i da vam se još jednom zahvalim na pozivu na ovaj okrugli sto. Ako imate nekih pitanja, slobodno izvolite i još jednom hvala. Sad molim, ako neko želi da se javi da uzme reč. Dalje, da me stalo već majke opet dobivamo. Me stalo već što se stalo već jaka, odruženje posle za kome kao što ne stalo. Želim da postavim. Prvo ustavim, mogu da se predstavim, znači ja sam nestalo iz Dragana. Dalje, pravim za mojim sinom. Na današnji dan
na naš praznik preobraženja koji je danas. Moj sin je kidnapovan na relaciji puta Kosovo polje Priština Podujevo. Do današnjeg dana njegova sudbina je neizvesna. Ja još uvek tragam za njim. I moja poruka za sve je idemo dalje. Mi moramo ustaviti idemo dalje. Dok god smo živi, dok god imamo snage za to. Taj primjer dajem ja lično. Znači, moj odlazak u Prištinu pre mesec dana bio je jedan bit saradnje. Moj film koji sam snimila sa gospođom Kutimi u Prištini, u Kosovskoj Mitrovici, je isto jedan pomak da jedino zajedno, zajedničkim snagama, možemo da istrajemo i da dođemo do istine. Znači, ja se nadam da ćemo i dalje sarađivati, da ćemo i dalje raditi i da ćemo se boriti zajedničkim snagama i da ćemo svi mi razotkriti istinu o našim nestalima i kidnapovanima. Moje pitanje je, znači, pre mesec dana smo mi bili u Prištini i gospodin Kopti nam je obećao da će poslati izveštaj njihovog rada. Došli smo do zaključka da oni samostalno rade, bez, znači, radne grupe, ali smo tražili taj izveštaj. Mi do danas, moje udruženje, znači udruženje kidnapovanih i nestalih, nije dobilo taj izveštaj. Jedno pitanje za gospodina Odolovića, da li oni dobijaju neke izveštaje i da li su u toku sa onim što se radi u Prištini. Jer tamo je bilo iscrpno ovo izlaganje o radu i o identifikacijama koje oni sprovode samostalno. Ja se zahvaljujem. Sa porukom idemo dalje. Srba,
kao neko ko ovo što radi uz podršku onih koji su ih osnovali radi zajedno. To sve ovde ima nekog smisla. Ako se budemo podverali, znači mi nemamo u ovom trenutku, to ne bi trebalo da bude naša pojedinačna volja. Imamo pravila kojima smo, koja smo potpisali, kojima radimo. Znači mi nigde nismo ni u radnoj grupi bez pravila i bez usaglašenih pravila između Beograda i Prištine. Nismo ni u ovom mehanizmu koji je iz odnosnog samita. I tamo smo potpisali pravila u kojima radimo. Znači, prosto to su neke stvari koje ili ćemo reći da mi nećemo to da radimo i napustiti ta pravila, postoji način za tako nešto. A to onda mora da uradimo i da obavestimo porodice. Da taj mehanizam više ne postoji. I vi onda ne možete da onda očekujete da ja budem neko ko će vam dati bilo koju informaciju šta radi Priština, koliko je mehanizam naše zajedničke saradnje na stavu obaveštavati. Ja ću vam reći, ja ću se obaveštavati, ja u pored Crvena Crva o svim našim aktivnostima. Jer za mene je to živ mehanizam koji funkcioniše. Sa problemima s kojima se očavamo, oni su po meni apsolutno nerazumni, neodgovorni prema prvo nestalim licima, ali nadam se da će to da se prevaziđe, da ćemo svi zajedno da izdržimo i to, ali drugog puta nema. Jer bi najsvesniji da ovde sedimo gospodin Kot i ja, da su nam ovde Bajram i Negovar, uz toga žalim svih vas, a da vi svi zajedno identifikujete nas kao neko ko je odgovoran za procese koje vodimo, i da vam damo odgovore, ako nešto ne radimo, zašto ne radimo, šta ne radimo i gde su problemi. Ali ovako, vi ćete otići u Prištinu, imat ćete jedan susret ovakav ili sličan. Pretpostavljam da će biti određenih informacija koje će dobiti odmuda, ali na pitanje zašto nema zajedničkog rada, neće dobiti. E to je ono što mislim da najviše boli, a neće, budite sigurni, ne može se pitanje nestati rešavati isključivo u okviru jednog prostora. Zašto ne mogu? Tamo postoje pravila po kojima nadležni organi, sudovi, tužilaštva, svi oni koji se bave rad, pa to postoji u Srbiji, to postoji u Bosni i Hercegovini, to postoji u Hrvatskoj, pa i postoji u Crnoj Gori, pa da se nema nekih previše otvorenih pitanja. I svi smo tu autonomi da radimo po svojim zakonima. Ali ako budemo samo tako se ponašati, i ne budemo imali ove mehanizme koji izlaze iz tih okvira da sarađujemo, onda mi nemamo odgovor. Ako naša tužilaštva ne budu sarađivala i razmjenjivala informacije o onima koji su učinili zločin, moraju se slobodno šetati, uopšte nije više važno da će biti Zagreb, Priština, Beograd ili Sarajevo. Oni će biti u dobroj meri neko ko neće biti o ovom kapacitetu pod lupom onih organa institucija koje treba da procesuiraju i to. Tako da mislim da su to pravci i ja sam zadnji put to govorio pa odnosno ovoga o dobrojnom studiju sastave, da jedna od tačaka i jedna od inicijativa treba da bude skupe sa nama tužilaštva. Razgovaramo da vidimo šta tužilaštva rade u konkretnim slučajima. Svaki ovaj predlog je zločin, potencijalno zločin. A nije se sam desio, neko je odgovoran za ovo. Nemo da vidimo šta imamo tu, da se nešto radi, ko radi, ko ne radi. Jer jednom, ne znam, neko rekao, koji ljudi nisu nestali, jer su otišli da beru cveće. Oni su najčešće delo zločina i zločin se desio na njih. To su prisilni nestanci i to je nešto što svi moramo da budemo svesni toga, a za svaki taj prisilni nasilj, ja smo prvo da ga zovemo odgovorno lice, prvo smo se postavili. Da mi kao porodice to zovemo, kako se reći, da sve imamo kome? Pa vi morate da budete neko ko prvo ne u našoj odnosu, prema tome ne smete da izgubite bilo kakav ni volju, ni motiv, ni ti snagu. Znači, to nemojte uopšte da imate dilemu. Mi smo neki koji smo ovo što jesmo ili nećemo biti, ali vi ste žrtve.
Vi ste žrtve, vi se ne menjate. Nema razlike između sva obažavanja, svako ima, što bi rekli, svoju tragediju, ali ja sam siguran da s ove strane ima majke koje su isto izgubile sinove. Tako da, mislim, prosto za mene je, su roditelji, majke, deca, svi oni koji su proces traženja isti iz razloga jer traže isti. Sudbinu svoga, najmjeri. A ne se to moći, veliki pritisak može da se učiniti na ove međunarodne predstavnike. Ja sam gospodinu Vajčeku zadnji put rekao da treba da pozove porodice, jer proces je otišao u Brisel. Porodice su porodice tako. Miroslave, vi recite porodicama, oni od vas očekuju odgovor šta je. Oni su vama delegirali. Ali ja sam to govorio njemu par puta da uradi, da prvo krene odatle, pa da vidi kako porodice gledaju na sve to, da bi onda on mogao u procesu dalje da eventualno ako ima snage, ne sumnjam da ima volje, ali da ima snage, to je sad za mene velika pitanja, jer čini mi se da je sve proces upisao u prvo da ne kažem drugo na prvoj nogama, i to je nešto što je jedna od adresa. Evo. Možda bi bilo dobro samo zajedničko uspustvo. Evo, ja ne znam. Ja ne, imam zaključke, ja vam neću vam ja sugeriti, ja vam kažem. Ako već pitate mene, to je jedna od adresa. To je jedna. Drugo, Međunarodni komitet Crvenog krsta. Jel pijem, predsedava radnom grupu ili predsedava? Znači se, ne, ali prosto njihovo nemušto odgovaranje i na mene bave u pesak na problemu koji je evidentan. Ne rešava problem. Moramo da iznađemo neki način da mi porodice žrtava zajedničkim snagama neki pritisak izvršimo, a verujte na svim našim ovakvim i sličnim sastancima tražili smo da međunarodna zajednica izvrši pritisak na vlast i Prištini pre svega i Beograd da sednu već jednom i da se obnovi radne puteve Beograd Priština i se krene jednom u te operativne radove. Znači, to nije mi stalno na sastancima, to tražimo i insistiramo na tome. Probat ćemo da nađemo neki moderni modalitet, dogovorit ćemo se na koji način da to, da to žešće i da nekako to ubrzamo taj proces i da se nešto promeni i pomeri smo te tačke. Verite, jako je teško. Tražili smo da tužilaštva iz Srbije i Prištine sarađuju, da ostvare komunikaciju, da mi od njih dobijemo informacije, a sve se to zato nikakav odgovor posle toga ne dobijamo. Nije od koga. Stalno ih prozivamo, stalno tražimo da se tu nešto promeni. Međutim, stvarno smo mi taoci te i takve politike, takvog odnosa prema ovom našem problemu, nažalost. Da što imam još jednu adresu u Prištini. Mislim da predstavnik jedinih akcija sedi u Prištini. Vidite, radna grupa je formirana po njegovim mandatom. Mandatom visokog predstavnika jedinih akcija je formirana radna grupa. Zašto je predstavnika radna grupa? No, pazite, evo, jer u svakom izveštaju periodično koji šalju jedinih akcija, koji pominja nestao lice. Ali bolje da ne pominju onako kako pišu. Bolje da ne pominju, jer ne pišu ništa. Ne pišu ništa, verujte. Čita vremena za te izvešte. Hoću da pomene kao komentar sve ovome. U vas ja počinu. Što ovo je predviđanje jako koje smatram da treba malo jače. I na neki način smatram da neko dolazi znak da mi nismo stani da dođemo niti da čitamo šta vi radite ako nas ne odnešte, šta Bruksel radi ako vi radite ovo nešto. I da je tačno da se gazi ljudska prava ovim ljudima u Bruksel. Nema gore da se gazi ljudska prava. Nama se gazi ljudska prava. Rada prozorstvu komisije i radne grupe koji je formirao i Beograd i Priština za nas. Ovdje se po mene, ja živam s ovdje se po mene, ne znam ko i ne znam ko. Ako nije želja da se radi
Priština, dobro, onda, naravno, da Lajša je znao nas ono što je obećao. Ako se kazi ljudska prava, ono najelementarnije, što mi živimo na neki način kao kerovi po parkovima, ne znamo gde ostavljamo mladinu, i da jedan zakon je počelo već 5-6 godina i da nije još otišao u skupinu, nije ovdje nije u Prištinu. Zakon o stavljanju izgleda. Ko bi trebalo to da radi? Da li tu se nam razredno što radi? Naravno da imamo velike borove, tražimo djece, tražimo. Tri generacije smo tražili, kada tražimo. Ali, naravno da smo sad do mena, da je prošlo dosta dugo, da se ne krije baš ništa, što nema rezultate, što ne može da se dogovori politika o prenova zakon. Da ne gazi ljudska prava ove grupe ljudi koji su još živi, a ne da bude kao Čipar posle 40 godina ili 50 godina da ide dobro. Rešio mi je da odavno su u Mrkvaći se u institut. Nisi institut, sudsku medicinu. Na ovom izvrštaju, Rusovni centar je radio nekoliko dana, nekoliko sastanke. Šest direktora, nova vlada izmenila tu. Nemamo iste odgovore. Sumnja, otvorno sam govorio tamo, otvorno govorimo, da se uči na našoj deci košti nosu svuda po institucijama razne zemljama da se uči. Tako ja mislim. Kad su nisu u stanju da mi kažu da je rečena da 300 ljudi, 300 su tu koliko godine? Sad bi trebalo da još 25 godine, Boga mi sad se tu treba druga. Dakle, nama se gazi ljudska prava, da završim. Onda, mi smo tražili da idemo u pre ovog što sam sad izmenio u Evropsku uniju, u Prištinu, ali sam još nešto sam postavio. Postavili su mene pitanje, da lakšam vam je u Beogradu, da razgovarate sa ambasadama koji imaju pravo, a to važi za gospodo iz Crvenog krsta, da na neki način mi idemo preko njih da tražimo ove snimke, satelitske snimke. Da Priština treba da se da pismeno, o lokacijama, da bi dobio opomenu se i Kizovak i Rudnicu koliko smo radili 6 godina na kraju sa nekim simcima. Mi nemamo pravo, nego moramo kroz Crvenu krstu. Ne, Crvenu krstu rečeno je ambasador koji je u Prištini, koji mi rekao da vi preko Crvenog krsta dobijete ovaj snimka. Dok komisija Srbije direktno dobije ovaj satelitski snimak. Sve ove lokacije koje ste pomenuli danas imate ovaj satelitski snimak. Ili idemo ponovo da radimo 6 godine i na kraju da tražimo satelitski snimak. Ako počne iduće nedelje da nešto kopa i da nešto radimo, onda bi trebalo da imamo. Osim ovoga, još jednom se vraćamo o stanje života u kojoj smo živjeli i koje nam ritmi srce pušta svaki dan. Šta je sa zakonima koji ne može da se dogovoru, da na neki način koji je zakonsko
kažete međunarodni zakon ima pravo da uzimate za svoje djece. A da li imamo pravo da živimo koji smo ostali? Da li mogu ja da živim sa 160 hiljada? Samo ja, bez vatina. Ne možemo da probijemo da imamo zaposlenu stranu. Dakle, nisam rekao u početku, rekao sam i u medijama, da je totalno blokirano stanje ovog žalostnog procesa nestale lice, pogotovo roditelji koji dalje plaću dan i noć, koji svako noć budite ubeđeni, moja žena viće Boreša, čudim, oboga mi došao, nije došao, spavaj. Svaka majka je takva, nije samo moja žena. A mane vas čini, uradite ono što može da uradite i da je zajednički nađete mogućnosti da non stop ste rekli zajedno. Pa dokle da govorite 25 godina, radili ste nekoliko godina zajedno, sad u jednom došao Albin Kurti i stalo ste, sve je stalo. Nisam u stanju, ni međunarodna zajednica, nije u stanju, ni politika koji sedite razgovarati u Brukselju i doneste neke deklaracije koje mora da se sprovede, a ne sprovede. Kriv Priština je. A u Prištini kaže, ja kriv je. Dobro. Predložio bilo, nego on, daj da jednom zajednički se, a i to će da bude. Kad moraće, i to će da bude. Smatram da bi trebalo da dođe nova godina ili idući mjesec, a da se ne srete, ali da budemo prisutni i mi porodici. Ne da budete samo vi, političari ili vladari, kako god hoće da vas zove, a imam veliko poverenje, da možete to da uradite i prema Crvenom krstu i prema bilo kome da se gura, da bude jedna radionica, gde da budete oba dva kasno sve, ako se sjećaš da smo bili u Gostivarnu, tam još u Dubrovniku, ne znam gde, kad je bio Pajazin Kuće, kad je bio Branče, kad je bio Kuće, i puno stvari smo bili zajedno koji smo rečili, koji smo, tad se primao, tad se svaki korak je bio teže, smatram, nego danas. Danas ima sve uslove i moramo se inače nađe taj zajednički jezik. Ja se zahvaljujem još jednom za ovakvom skupa, zahvaljujem porodice što imate strpljenje i što nam dolazite i još nas slušate, bar vi imate na neki način vidi obraz da se sretnete i bez obzira koje teškoće imate, ipak plaćate zajedno. Mene me zvala jedna žena koja se zove, čini mi se kod dana, iz Niša. Ristić. Ristić. Da, Ristić. Zamisli, ona plaća telefonu, došlo je vreme, kaže da ja idem u štapu kao dana. Ne mogu da dođu. Ali imam poverenje jer dolazem dana i toga u Kosovo polje i želio bi da se sretim sa tebi sa onim porodicama koji izađete u televiziju. Jedino jednog sina ima i taj sin je otišao sa komšijom da se sakrije u jednu šumu tu blizu, međutim on se vratio, a ona nije. Ona non stop, nema ni svako nedelje da li ima nešto novo. Dobre, ali niste ga zvali nikad na sastavu. Bila je ona, ona samo bila. Nije, ona je zaslužila da ide tamo kola da ga uzme i da bude na ovakvom sastavu. Ona je zaslužila, pa da se vam kažem, ona je pri kraju što se kaže i ja i ona u životu. Ali, kažem ti, ona ne razlikuje da li je Albanas, da li je Rom, da li je bilo ko, ali ona plaće za sve majke. Ima i ovde takve žene, ali ja je zahvaljujem, ali je zahvaljujem posebno na informaciji. Može veliko malo više da radi i na neki način da međunarodno zajednicu više treba slušati i više da slušaš tamo da bi se nešto uradi zajedničko što uvek pričaš zajedno, možemo da šta radimo. Mi se 4 godine ostavljati zajedni posao.
četiri godine niste sedeli da imate plan rada. Ti posebno, ovaj posebno, tako da moram da slušam samo Kuštenku, Garu, stavljenja pisa. I da mi da Veljko Dalović sad pismeno ono što je rekao, evo moj izraštaj. To nije dovoljno jer mi možemo da idemo i kod njih, ali zajedno mnogo da radite. Međutim, koje krivi su niste zajedno. Dobar, evo ćemo da ponovimo i u Prištini. Može, ove iste reči, može? U Prištini imamo nešto drugo. Dobro. U Prištini imamo neke stvari koje su otvorene, koje ne završava komisija i radna grupa u Prištini. I o zakonu koji smo rekli, i ovo ostalo što ne radu sa komisijom iz Beograda. Oni su odgovorni ako porodice kažu da sednu, da razgovaraju, da nam daju odgovornost, moraju i oni da sednu. Naravno da sam pritisak. Mislim da je za sve važno. Znači, pre nekoliko godina prepoznali smo da uz domaće arhive, međunarodne arhive su nešto što je adresa za prikupljanje informacije. Znači, dogovorili smo se da formiramo jedan analitički tim od predstavnika Prištine, Beograda i Međunarodnog komiteta Crvenog krsta sa mandatom predstavnika Međunarodnog komiteta Crvenog krsta da može da se sve, na sve međunarodne adrese, počeo od Haškog tribunala, OEBS-a, NATO-a, KFOR-a, svih međunarodnih aktera koji su bili na prostoru Kosova i Metohije, zatraže informacije o određenim događajima. Priština i mi smo kandidovali potencijalne događaje. Oni su imali obavezu da u svim arhivama to pretraže. Znači, ja mislim da je preko 50 do sada izveštaja urađeno, koji su jednostavno podeljeni Prištini i nama, na osnovu kojih i mi i jedni i drugi bi trebali sada da tražimo da se postupa po predlozima zaključaka koji su, svaki taj izveštaj sadrži sve i između ostalog kaže šta bi trebalo se uraditi. I mi apsolutno to podržavamo, ali za tako nešto treba sastanak radne grupe da to postane naš obavezujući da bi mi mogli sa tužilaštima i drugim organima posle toga da tražimo od njih da po tome postupaju. Znači, to je ono što je, a tu se pojavljaju i satelitski snimci. Između ostalog, ono što je pomenuo gospodin Čerkina Bajram je rekao jednu stvar. Lokacija koja je zadnja zatražena, to je bio Kiževa. Mi smo stvarno, mislim da je preko 200.000 kubika kamera smo preturili. I kada smo dobili satelitski snimak, mi smo u roku od par dana locirali tačno mesto. Znači, to je bio jedan kamenolom aktivni koji je jednostavno deponija, deponovan kamen, i dosta se konfiguracija, ali kada smo vratili snimak iz vremena kada se to desilo, mi tamo nismo videli kamion koji kipa, ali smo videli kako u tim danima izgleda ta padina, kako je izgledala u tom trenutku. I u roku od 2 ili 3 dana mi smo došli do posmrtnih ostataka. Tako da ti satelitski snimci kada nas vrate u vreme događaja mogu mnogo da pomogu. Ali tim satelitskim snimcima upravlja NATO najčešće. Ne verujem da upravljaju pojedinačni vojni kontingenti. Nama su Amerikanci dali, na primjer, ovaj snimak za Kiževak. Mi smo sada još imamo dva neka satelitska snimka koja bi mogla da nam pomognu da razjasnimo vreme nestanka i događaja na određenom prostoru. To je nešto što je jedan od mehanizama koji smo sami opredelili, zato kad sam govorio o arhivama domaćim, da mi moramo da obezbedimo kako ćemo sa domaćim arhivama da postupamo. Mi smo našli mehanizam kako da postupamo sa međunarodnim i otvorili su nam arhive, da ne kažem sada, najveći deo njih i radi se i dalje pretraga, ali ona se završava time da je napravljen analitički izveštaj sa predlogom mera i ništa dalje. Mi insistiramo da to sve, po bilo kojim od događaja koji je obrađen, da mi to radimo. Jer oni imaju
uz događaj, uz informacije koje imamo mi, vi i mi svi zajedno, oni imaju i onaj drugi moment, element, informacija koje dolaze iz međunarodnih izvora. Jer kada smo gledali neke informacije, pazite, evo sad ću vam reći, kada smo radili onaj bunker kod Đakovice, mislim, mi smo bili šokirani sa znanjem da je u julu mesecu 99. godine kontingent KFOR-a bio na lokaciji, sve snimio. Italijani bili. Tu su bili Italijani. Znači, snimljeno telo. Mi čekamo 20 godina, ili ne znam, 19 godina, da bi iz drugog izvora pristupili toj lokacija, postojalo u arhivi. Ili Lugovo, da ne pričam sada o još nekim lokacijama, gde imamo izveštaje. Ja sam uvijek govorio, ljudi, ne mogu da verujem da bilo čiji vojnik preskoči telo, zabeležit će događaj, napisat će belešku, nešto će uraditi s tim. Ali tu je sada, pa ja ne bih sada vraćao, ja ne bih pitao odgovornosti njihove, otvara uopšte, neka se bavi ko hoće s njima tako, pa znajte nama informaciju, to nas interesuje, ništa više. Kao što kada smo uradili pretragu tog bunkera, mi smo završili, identifikovali, gledali porodicama i što se nas tiče, dali smo tužilaštima svo dokumentaciju, neka radi svak svoj posao. Mi se ne mešamo u to više. E, to je ono na čemu insistiramo. Zato su nam ovi analitici, zato nam je ovaj analitički tim i ove arhive dragocene, ali imamo jednu arhivu iz arhive sasvim slučajno. Pazite, mi se bavimo slučajem Mukšima Fotija. Bavimo se, ja mislim, 15 godina, ako se ne vara, bar toliko. I mi dobijemo dokument gde ono što opisuje neki Haas, svedok, nemam pojma, koji je razgovarao negde sa tužilaštvom, identičan događaj opisuje ono što je KFOR već uradio. Znači, tu kuću, Ljubeniću, tu kuću, sa istim opisom onoga što je ovaj rekao, je bila obrađena. Urađeni izveštaj, snima, urađene ekshumacije, urađene čak i neke identifikacije. I mi posle 15 godina saznajemo, od događaja saznajemo da je KFOR već to radio. I umjesto i pitao sam kako se zove ovaj Šurak, ko ti je ovaj brešno dolazi na sastanku? Hakijev. Pitao Hakijev, kaže, jeste vi ovo videli nekada? Nismo. Ja sam mu dao u Prištini i za zavese smo. Kaže, evo ti ovo i idi sada pa pitaj ko ovo čuva i ko ovo krije. To nije rešilo slučaj u čemu Hakijev. Ajde da skinemo bar neke stvari pa da idemo dalje. Dakle, porodicu prvo ne držimo i ne držimo sve nas u jednom, što bi rekli, nedefinisanom prostoru. I dok smo radili kao radna grupa, da vas podsjetim, na početku svakog sastanka radne grupe, prvo su reči imali predstavnici porodica. I imali su na kraju, kad se završi diskusija, pravo na pitanja, ako im nešto iz naših diskusija, izveštaja, izlaganja nije bilo, da nas pitaju konkretno. Znači, aktivni u celom procesu. Nikada se nije desilo da nismo bili zajedni. Izvinjam se. Ja vas molim, ako ima još neko da se obrati ispred domaćih institucija, nevladinih organizacija, porodice žrtava, slobodno se javite za reč. Evo Marinko Đurić. Izvoli Marinko. Da pozdravim i sve prisutne, pogotovo naše komšije koji su došli iz Prištine i ovako u broju koji i u bolu zajedničkom gde imamo puno razumevanja i poverenja u jedne u druge, iz razliku kada čujem priču sada od gospodina Odalovića, a to sam slušao i u Prištinu gde vlada jedno nepoverenje između njih, prosto ovo što Bajram kaže, da kako da vas okupimo oko zajedničke nevolje koja nam se javila i da ukrstite svoje podatke. Da se tako na deo ovaj koji je sada zadnje što je rekao Veljko Daović, mi smo u Prištini koju je organizovala Nataša Kandić tamo imali izlaganje Agima Gašija, koji je ispred, sad ja ne znam da li Crveni krst Kosovo, Međunarodni Crveni krst, govorio upravo o tim podacima
podacima kojim oni raspolažu i koje su stavili na raspolaganje. Tako da moje konkretno pitanje je bilo da li su oni neku konkretnu lokaciju na osnovu tih satelitskih snimaka obradili i on je to potvrdno rekao. To sada, kada slušam pažljivo, da je i Veljko zabrinut za proces i Bajram, naravno, i kakva nam je perspektiva u tom pogledu, čime ćemo se baviti. Jedan novi posticaj je upravo ovo što je malo čas i Veljko izneo, a to su podaci Međunarodnog Crvenog krsta, kao i ono što očekujemo da bi bilo ponovo izvor novih informacija, to su arhive. Zanimljivo je meni bar da je 2417 dokumenata predato institucijama u Prištini, a da sa druge strane nije bilo odgovor. Predate je zemlja predate Međunarodnom komitetu Crvenog krsta kod predsedavajuće da podeli sa Prištinskom stranom. To je procedura. U svakom slučaju, sad, ja se nadam da su to oni dalje prosledili, ali je put da ka saznanju za nove lokacije kao i nova tela. Ništa novo neću reći kad kažu ono nema tela, nema dela. Zato se sada i ćuti najviše, zato što oni prikrivaju to, bar ja tako doživljavam, a mislim da je mnogi od nas, da to prikrivaju upravo što je Veljko spomenuo, da oni počinioci toga slobodno šetaju i da je to razlog zašto oni blokiraju dodatne informacije. Da vam kažem ovako, nezadovoljstvo koje je prisutno sada ovde, ne možda u onoj meri u kojoj Bajram inače iznosi, to je u Prištini, nezadovoljstvo radom i Kuštrima i Hotija i svih tih institucija i silno opravdanje koje oni imaju kao i izveštaji koji podnose, kad vi pogledate, to je jedan ogroman rad, ali rezultata nema i sad ovaj naziv ničija briga jeste provokativan i možda umanjuje aktivnosti i rad ovih koji se time bave, ali u svakom slučaju nema rezultata koje mi kao porodice očekujemo i udruženja. Ono što je gospođa Ruža Petrović iz Crvenog krsta iznela, to je ono što se, a i Bajram je o tome rekao, to je o podršci koja je potrebna u materijalnom pogledu za sastanke, za pomene, kao što smo se sada okupili. Mi bez pomoći države, ovog puta smo spomenuo ponovo UNDP i Evropsku uniju, kao i ambasadu Švajcarske, koji su nam omogućili da se sastanemo, da bismo mogli da razgovaramo i razmenimo mišljenje. Ovi sastanci je upravo put što su podržali i Veljko, i zahvaljujem se ovde sada i Igoru Popoviću ispred kancelarije, smatram svojim prisustvom da je to podrška našim naporima da se stekne jedno poverenje koje je izgubljeno, da kažem, poverenje se lako gubi, teško se stiče, od prvih nekih zajedničkih sastanaka gde smo sada došli da zajednički nastupamo i da tražimo spravu, tražimo od onih institucija koje bi mogli da pomognu u rasvetljavanju sudbina nestalih. Nismo otišli ni u Egipat ili u neku drugu zemlju da tražimo tamo. Obraćamo se institucijama koje su na ovim prostorima i koje imaju mandat da se bave našim pitanjima. Naša je apel i molba da nam pomognu u tome, da ne čekamo još 20-30 godina da bi se rasvetljivo, ili ovo što je Bajram rekao, da na Kipru posle 40 godina su počeli da to rasvetljavaju. Hvala. Hvala, Marinko. Da li se javlja još neko za reč? Molim vas, javite se slobodno da privodimo kraju ovaj okrugli sto. Ajde, evo Sinka Đekić, član udruženja.
zove se Ljubav. Dobar dan svima, pozdrav porodicu i pozdrav predstavnicu. Ja sam Đeki Smiljana, čerka od Nikić Stanislava i Ljubavnića. Stavila bi jedno pitanje pa za Bajanu. Da li bi saznala nešto, da li neko saznao da mi ispriča nešto o porodici? Ubijeni, poginuli, ali imaju to mesto gde mogu da
postave cveće, gde mogu da dođe da obeleže taj dan, da ljudi nam pokažu da su oni koji su njihovi ubijeni, nestali, da su stvarno postojali. I nestanci su nešto što ukazuje na taj plan, da oni koji su na plan da se zapravo nikada ne pronaću, da ostanu samo u sećanju porodice. Ali naše istraživanje onda za humanitarno pravo, da ovdje onda za humanitarno pravo da struje za posao je pokazalo da je to sećanje toliko ograničeno, da ima porodica koje su ugašene. Nema niko više da kaže nešto. Ima porodica koje su se iselile sa prostora Srbije i Kosova. Daleko su, teško doći na njih. Ima članova porodice koji više nisu u stanju da govore, da se sećaju toga jer su bolesni. Tako da je ovo vreme sada, posle 25 godina, zapravo poslednji neki trenutak za pomeranje granica među ljudima. Jer evo ništa lepo da kaže ni o jednoj državnoj komisiji sa koja se zavi pitanjima nestalaca. Nema ni jedne druge organizacije koja se više bavila, bila na terenu da prikupi podatke. I kada bismo komisiju ovde molili za neke podatke, nije bilo odgovora. Tek posle jednog incidenta, posle mesec dana, poslali su nam neke podatke koje smo mi i imali. Zašto je tako? To je pitanje sistema, pitanje demokratije, pitanje ljudskih prava. To je pitanje na koje postoji samo jedan odgovor, ono što je rekao Bajram. U pitanju su ljudska prava i zapravo monopolna informacija. Problem je u tome što mi u javnosti imamo samo brojke. Međunarodni komitet Crvenog krsta je počeo 1999. godine da pravi evidenciju na osnovu prijava koje su porodice nestali prijavljivale. Predstavnik komisije iznao koji je to prijavio prvi podatak, preko 6.000, da bi danas predstavnik komisije za nestalo se pozvao na podatke zapravo komiteta, međunarodnog komiteta za Crvenog krsta. Danas je pomenuo podatak Međunarodnog komiteta Crvenog krsta 1612. Prema našim podacima ima najmanje 23 koji nisu prijavljeni. I evo, koliko pre dva dana otkrili smo jedan slučaj u Rožajama gde je brat brata nestalog smo došli, on nije prijavio i rekao je Allah je tako hteo i porodica prihvatila to kao činjenicu, nikomu nije prijavio. Najteže je sa Romima, zato što nikad nisu imali organizaciju, udruženje koje se mnogo bavi u njima. Njihovo sećanje, upravo zato što nije nikako zapisano, nestajalo je, oni su se selili od kampa do kampa, od zemlje do zemlje. Kao sad u Beogradu prošle nedelje jednoj grupi su spaljene kuće, spavali su na parkingu sa malom decom. Znači, nikada nećemo znati tačno koliko je Roma, bilo da su Roma, Girćani, Aškalije, koliko je nestalo. Ali ono što sam htela da vam kažem, šta je tu problem sa tim evidencijama, sa brojkama? Što se ne vidi ljudsko biće, ne vidi se čovjek. Mi smo 2000. godine, znači odmah posle završetka rata, napravili jednu knjigu o otmicama, oni koji su se desili posle ulaska međunarodnih snaga na Kosovo. Ne mogu vam opisati kako je to primljeno od nekih grupa. Gađali su me tom knjigom koja je bila jedan jedini i dan danas jedini dokument iz tog perioda. Ništa ne bi se sanuo, a pogledala tu knjigu, znala sam koliko ta knjiga vredi i koliko
će doprineti rasvetljavanju bar jednog manjeg broja nestalih. Sada smo posle više godine istraživanja napravili jednu knjigu koja daje sliku o nestalim od 99. pa nadalje o tome šta je, kako su se ti nestanci dogodili, da li su, da su nestajali bez glasa, da li su kidnapovani, okreti sa njiva, sa posla, da li su odvedeni iz kuća, da li su ostali u kućama, a svi njihovi proterani, da li su ostali sami i kako im se gubi trag. Znači, toj evidenciji, tom tim brojkama je nedostajalo da se opiše to ljudsko biće, da se opiše što se zapravo dogodi. Koje su osnovne neke reči, komunikacija, šta majka kaže, bila je u Leskovcu, šta kaže kad videla ga je, čekala ga je, nije ga bilo, ili šta je njom tu je voca sa svog zeta sve uradila i kada je izgubio nadu, to ga nigde nema. I mi smo to uradili bez pomoći vladinih komisija, bez pomoći institucija, niko mi htio da daje podatke, sve su to čuvali, kao da je to njihovo privatno, a zapravo ništa nisu uradili da pomogu porodicama, da to postane ne samo sećanje u porodicama, nego da postane pređe jedan društveni nivo. E, ova naša knjiga je izvor pouzdanog znanja o nestalim osobama. I verujem čvrsto da može da pomogne i tim analitičkim izveštajima koje je radio Međunarodni komitet Crvenog krsta, nije radio Međunarodni komitet, nego su dobili projekte, formirali stručne timove, oni pravili istraživanja na osnovu pristupa i tužilačkoj arhivi Haškog tribunala i drugim da kažem, izvorima koji nisu javno dostupni, a tragedija, ovo što je rekao predsjednik komisije, da to stoji predato komisijama i da to nema, da kažem, nema neki život da se, znači, postupa prema tome i to je, da kažem, nešto što je neprihvatljivo ni u jednom smislu, ni u moralnom, ni u pravnom, ni u političkom smislu. To je neka informacija koja bi trebala da bude javna i s kojom podatkom porodice mogu nastupati da traže da se da komisije i druge institucije postupaju po tim analitičkim izveštajima prema kojima niko nema dostup toga. Tako da, ja lično sam žao mi je što nismo ranije napravili tu knjigu, ali to nije baš jednostavno ni moguće i da nije porodica i da nije baze podataka Međunarodne komisije za nestala lica. Ne mislim uspjeti da napravimo, bez obzira na pomoć i izjave porodice. Zato što ta baza Međunarodne komisije za nestala lica pokazuje nešto bitno, pokazuje šta se događa sa krvnim uzorcima koje porodice predaju. Da ima još oko 200 nestalih u kojima nema dovoljno tih krvnih uzoraka za DNK analizu. To vam onda sve govori. Koliko je zapravo to komplikovano i koliko nema odgovarajuće službe koje će onda da razgovara sa porodicom, da ih tu uveđuje, da dođe do njih, da ih uveđuje koliko je važno da daju krvne uzorke. Ja ću još samo da vas zamolim da 31. augusta napravit ćemo ne u medija centru, nego u pres centru novinara Srbije, napravit ćemo prezentaciju knjige, pozvat ćemo porodice nestali. Do nekih će biti vrlo teško doći, zato što ih više nema, pozvat ćemo i neke porodice nestalih sa Kosova, zato što nisu bile spremne da dođu u Prištinu na ovaj taj, nisu se osjećale dobro da dođu.
Znači, knjiga koja je izvor znanja, ne samo sećanja, nego pamćenja o tome šta se dogodilo, koji su još i dalje nestali i koji je o kojima zapravo još uvek nema spremnosti da se otkriju te informacije. Tako da vas molim, moj broj telefona je 063-210-535, pa se javite da vam tačno potvrdim, verovatno će biti 30.1. u 11 sati u samom prostoru NUNS-a, ne NUNS-a, nego ovog državnog odruženja novinara. Hvala. Tako su se kretali događaji, tako su
se evidentiraju nestanci, gde su ljudi sa jednog prostora pronalaženi u drugoj državi ili premeštani, mi smo imali to konkretno kod nas. I samo jedan podatak, 481 telo je doplovilo Savom i Dunavom na teritoriju Republike Srbije iz Hrvatske i Bosne. Kao NN, sva smo kao NN se hranili, sva smo ekskumirali zajedno sa kolegom iz Hrvatske i iz Hrvatske i preko 300 do sada identifikovali tih lica. Niti su oni stradali, niti imaju bilo kakve veze sa bilo kojim događajem, ali su doplovili. Ovo što se tiče premeštenih grobnica, oni imaju veze sa onima koji su to naredili i uradili. Znači, to nije reka donela, nego su doneli kamioni. Ali u svakom slučaju, znači, toga ima i ta kretanja su nešto što je strašno i što nama strahovito otežava sve ovo što radimo. Hvala. Evo, obratit će vam se Mirjana Bošnjica, Srpske koordinacije porodica nestalih poginulih i ubijenih sa prostora bivše Jugoslavije. Zadnji. Ja se zahvaljujem na ovaj poziv danas da prisustujem, pozdravljam prvenstveno porodice koje su danas sele ovde, jedne nas opet drugih, i mislim da bi ovo trebali mediji da slikaju i da pokažu političarima kako se sedi, kako se rešavaju problemi. Ako analiziramo i vidimo da od 90. godine do 2000. oko 40.000 ljudi je nestalo. Imamo još uvek 9.733 lica koje tražimo. Nećemo ih razvrstavati, da kažem, delom po narodnosti, samo ćemo reći 1612 Kosovo Metohija, 1918 Republika Hrvatska i 6203 Bosna i Hercegovina. Svi su danas govorili lepo pričali. Ja se sećam silnih protokola, deklaracija, ICMP-a, Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, svi su se razvežali po našoj bivšoj Jugoslaviji, potpisali svi neke protokole, sporazume, deklaracije u Londonu, tamo sam i bila, da vam kažem, kako je moguće da ljudi potpišu nešto obavezujuće i niko nema snage da ih prisili da to nešto da se radi po tom pitanju. Čuli smo danas od gospodina Odalovića da u Mrtvašnici u Prištini je 350 okvirno, mogu da pogrešim. U Bosni i Hercegovini 2700, u Hrvatskoj 900 tela, Zagreb, Osijek, Split. Ništa se ne radi da identifikaciji. I jednostavno, uz izgovor, nema poklapanja poštenih i krvnih uzoraka. Ja bih bolje to rekla da mi budemo svesni, nema tela, nema zločina. Nema ništa za tužilaštvo da radi. Znači, to je konkretno da se zna da je to tako. Međunarodna zajednica je postavljala, gospodin Petko je rekao, imaju snimci od NATO-a, snimci koje koga postavljao određene misije. Ja moram da kažem da se zna ko je postavljao na kom području, kako u Republici Hrvatskoj, tako u Bosni, tako i na Kosovu, da ko je postavljao te misije? Mi imamo ambasade po našoj zemlji, sa trenutno u Srbiji, na Kosovu, ali niko nikad nije odgovarao za jedan propust. Od svih njih. Znači, mi moramo da krenemo od nečega. Propusti se dešavaju. Pa znate šta dete kad ne zna u školi dobije jedinicu. A mi dalje trpimo, imamo 33 godine su prošle od prvih nestanaka, od Vukovara. U Vukovaru se desio zločin prije početka sukoba, da kažem delom kada su obukli uniforme, kad su počeli ratovati. Ja i dan danas imam na spisku civile koji su odvedeni iz kuća na informativni razgovor, ubijeni, bačeni, neke smo našli u Dunavu, a neke nećemo možda nikad inače ako ih je odnela struja. Ja bih sad samo još rekla jednu stvar. Međunarodni komitet, dozvolili smo da Međunarodni komitet Crvenog krsta ode iz Hrvatske uz opravdanje, završili su svoju misiju. Kada smo govorili da nije gotovo, niko nas nije slušao, ni porodice, ja kažem, ja sam u ovom procesu 33 godine.
ja moram reći, ja po to ne govorim na sluku, ja sam svoga u crkvu našla. A šta će biti za one sve druge? Meni ljudi koji su me delegirali u ovo mi ne dozvoljavaju da to napustim. Razbolela se, porodici sam nedostajala. Danas je gospodin rekao da treba mlade uključiti, Bajram, da treba mlade uključiti. Kako da ih uključimo? Kad se naša deca koja su se školovala, izborili za egzistenciju, niko ne brine o njima, gde oni rade, šta rade. Ljudi se bore za minimum egzistencije. Ko će da radi u nekom udruženju, da kažem, za lepe oči, humanitarno da ide, to može da radi posle posla. Mislim da treba da se povede računa o tim problemima koje porodice imaju. Kako da se... I udruženja, naravno i udruženja, govori. Ja moram da kažem, sticajem okolnosti, meni su sinovi narasli, ali su mi pomagali čitav. Kad su bili mali, dolazili su na proteste. Sad veliki, kaže jutro sin, mama, jel moraš i danas da ideš? Pa moram si da ideš, danas je me Nataša poslala. Ja moram da vam kažem, mislim da je vreme da se pozovu tužilaštvo, jedno i drugo, nek bude na neutralnom terenu, nek političari ne brane ljudima da odu, nek bude sastanak na neutralnom terenu, da se vidi šta rade za ove godine. Ja moram priznati da, možda će biti ovo jako ružno što ću reći, Srbi su kažnjeni, optuženi, jedino su oni bili suđeni, kao da nije bilo zločina na svim stranama. Na svim stranama je bilo zločina, to je realno da se kaže. Svaka majka plače jednako, bez obzira koje je narodnosti. Ja moram da vam kažem, neizvesnost je gora od istine, a mi porodice imamo pravo na tu istinu. I ta prava nam niko ne može oduzeti. Jedinu stvar još bih rekla na kraju. Jako se iznerviram kada tako slušam sve što treba. Imamo ovo što je gospodin Odalović rekao, pogrešne identifikacije koje su se dogodile prepoznavanju. Ovo što je on napomenio, mi porodice i udruženja moramo izvršiti pritisak na te porodice da daju krvne uzorke bez obzira što su oni sahranili. Na nama je jedina još snaga, to je neka preporuka, da daju krvne uzorke kako bi se to moglo nečirati sa koštenim uzorcima. Hvala vam svima i mislim da nas mediji uopšte ne prate. Nismo zastupljeni uopšte, zastupljeni smo dva puta godišnje, Međunarodni dan ljudskih prava i Međunarodni dan nestalih, znači to su dva dana kada se prati i možda u nekim lokalima, samo kad neko obeležava i nosi neke cveće na spomen ili na neke grobove koji ih ima. Hvala vam. Ja bih sad, ovaj naš okrugli sto, ili želi neko još da se možda obrati, ja bih bila na kraju. A molite, samo kratko, Zufe, molite, najdvaznije. Ja sam Miladina iz Zufe, iz Čubareke koji mi suprug kidnapovan 98. Kao što vidimo ovde se priča dosta 99. A ima i ljudi koji su kidnapovani 98. Pre početka sukoba, NATO ili šta već, htjela sam da postavim pitanje gospodinu Veljku, da li mi majke koje smo ostale sa malu decu imamo pravo na te penzije ili koji zakon je donet za civilne žrtve rata? Pošto ja nemam sad nikakva prava nemam. To sam htjela samo da... Hvala vam. Ne mogu reći da postoji zakonski okvir, mi smo nekoliko godina radili na predlogu, mi smo u četvrtak, imamo sastanak jedan sa ministrom novim zada, koji je u čijem mandatu je stvari predlaganje tog zakona, mi smo dosta uradili i uobličili taj zakonski okvir, razgovarali smo se njime, on mora da bude taj predlagač, znači ne možemo mi, ne možemo da drugačije dozimo do toga. On uređuje i ostalo prava i porodica, ovo što vi pitate, na ta materija, ali neka druga
izveštavanja, da je prosto da je jedna sigurnost materijalna bila obezbeđena kroz taj zakon i to je nešto što smatramo da je ne neophodno, nego dugo što tiče komisije, mi insistiramo na to i učestvujemo u ovom predlogu, to bi bilo dobro da u regionu mi imamo svi te zakone, upravo zbog i mešovitih brakova, zbog ljudi koji su doživjeli svoje tragedije na jednim prostorima, nalaze se na drugim. Ima mnogo toga što bi jednostavno taj ti zakoni trebali da uredi, da se svi otprilike isto i slično prepoznaju i da neka rešenja koja budu ponuđena nam svima pošalju poruku da na ovom prostoru države u kojima se donose ti zakoni brinu o među ostalog i o nestalima i o porodicama nestalima. To je nešto što je. Mi ćemo, ja se nadam, posle ovog sastanka imati u četvrtak malo jasniju sliku. Nadam se da ćemo i vezano za dan nestalih imati mogućnost da na nekim mestima da ćemo govoriti o tome i o tome pričamo, tako da je to prvo mislim. Najgore je što za porodične penzije, jer je mene mali kad mi završio školu, 2016. ja sam imala 42 godine. A po zakonu trebala sam da imam 45. Kako da imam 45 ako sam ostala mlada za 29 godina? To su neke rešenja koja, pazite, to su neke rešenja koje zakon mora da ima. Znači, nažalost, mi su svedoci da su mnogi supružnici proglašavali nestala lica umrlim da bi mogli da ostvare svoja prava. To je nešto što je bilo teška odluka svako ko je to uradio, ali nadam se da se zakonska rješenja da pa takve stvari malo drugačije tretiraju. Marinko, imali smo se javiti za reč, još jedna molim, što je Dajan mogu spomenuo, da možda s malom nebeško preveo opilnici i opilnici, prosto da vam razjasnimo to što se godinama pokušavamo da aktualizujemo taj zakonodavstvo za dan nestalih, pošto u Srbiji nemamo takav jednu točku ili spomenu koji na koji bismo položili cveće i mi unazad već godinama to zajednički sa porodicama nestalih bacali u Savu. Ja molim sada opet da prihvate tu inicijativu, da pokrenemo izgradnju jednog porodicama da znači spomenika za nestala lica, gde bismo se odlučili povodom dana nestalih za ovu priču. Prosto podrška je u tome, to nije razumeo o čemu se radi, eto da razjasnimo. Ja bih sad predložila kafe pauzu da se svi zajedno odmorimo. Izvolite na kafe pauzu. Nakon kafe pauze formirat ćemo grupu koja će napisati zaključke za ovog okruglog stola i da ćemo proslediti svim prisutnima danas ovde i napisati naravno institucijama. Tako da vas sve skupa pozdravljam. Volila bih da svi ostanete na ručku, organizovan je i za ručak. Izvolite kako vam vreme dozvoljava i vaše radne obaveze. Hvala još jednom svima na prisustvu i na doprinosu da ovaj okrug sto.